Osma po redu vaskršnja izložba pod nazivom Zapovesti otvorena je u galeriji Kulturnog centra Nova Pazova u organizaciji umetničkog udruženja Nova Pazova. 45 umetnika izložilo je svoje radove, a svečano otvaranje upriličio je protojerej Predrag Antonijević, sveštenik crkve Svete Trojice. Obratio se prisutnima rečima prigodnim za ovu priliku. Svaki stvaralac želi da kroz svoje delo živi, da kroz svoje delo neko njega prepozna i da to delo duže živi nego i on sam. Da li postoji jača dinamika od svega toga? Da li postoji veći intenzitet od svega toga? Složit ćemo se da ne. Okupljenima je pre svih dobrodošlicu poželela potpredsednica umetničkog udruženja Nova Pazova Ljiljana Sekimić, naglasivši da treba svi da se zapitamo po kojim i čijim zapovestima se mi vodimo i kakav je ishod naših izbora. Otuda naziv izložbe Zapovesti. 45 umetnika je večeras izložilo svoje radove sa željom da na našoj najdražoj izložbi prikaže svu raznolikost sveta koji nas okružuje, svu raznolikost njihovog doživljaja, ali da ukaže na neke izazove i na neke iskušenja i način njihovog prevazilaženja u svetu koji nas okružuje, a koji baš i nije po našoj meri u svakom momentu. Pred nama je vaskršna izložba u svetu koji je pun stradanja, od kojih svi strepimo, ali se nadamo da će onako kako umetnici gledaju svetlo na kraju tunela i mi videti uz pomoć, to jest u pravcu, gledajući u pravcu univerzalnih vrednosti i zapovesti. Hor Svetog Vladike Nikolaja pri crkvi Svete Petke u Novoj Pazovi uveličao je vaskršnju izložbu izvođenjem molitve Oče naš, a zatim i Mokrančeve liturgijske kompozicije Tebe pojem.